Kada nam treba pravna pomoć, podrška ili savet, mi aktivistkinje zovemo nju. Ona je advokatica Komiteta pravnika za ljudska prava, aktivistkinja i feministkinja, braniteljka ljudskih i ženskih prava u sudnici i van nje. Već godinama pruža besplatnu pravnu podršku osobama iz najosjetljivijih društvenih grupa sa fokusom na žene, žrtve nasilja i LGBT zajednicu. U dugogodišnjem je, neko bi rekao uspešnom, ali svi znamo da je jedino moguće toksičnom odnosu sa sistemom i pravosuđem, poznajemo sve mane i vrline i o tome često i odgovorno govori u javnosti. Posebno je hrabra, strpljiva i profesionalna u zaštiti prava žena, kada kolegama iz javnosti skreće pažnju na sekundarnu viktimizaciju i mizoginiju samog pravosudnog sistema i pojedinih njegovih predstavnika i rešenja. Zato večeras nagradu za savezništvo i feministički glas u sudnici dodeljujemo Mileni Vasić! Hvala mnogo BFM-u, ovo je velika privilegija i velika odgovornost. Utoliko pre što su prošle godine na ovom mestu bile advokatice koje su otvorile Pandorinu kutiju akušerskog nasilja, za koje bih zamolila jedan aplauz i ove godine bih zamolila. Navikli na priznanja, smatra se da je dovoljen onaj papir sa potpisom i pečatom suda na kom piše da ste u pravu. Međutim, to se nekako percipira kao individualna jedna stvar i borba za individualna prava i jako sam srećna što je BFM prepoznao javni interes na koji se ne ukazuje dovoljno u advokaturi koji kroz pojedinačne slučajeve uspeva da promeni, da napravi neke makar mikro promene u sistemu i hvala BFM-u jako na ovome, zaista osjećam ovo kao veliku svoju odgovornost i hvala mom kolektivu u kom sam dobila prostor da radim to što radim, hvala i ukupno.